Dan 53. 704. Ti od mene ne da si dobio poštovanje, nego si dobio premiju na lotu. I opet ti nije dovoljno. 7 sati i 23 minuta. Joje, nećeš, kunem ti se. Nećeš da si još toliki. Ajde, skloni se. Skloni se, idi pod svojom. Ajde, pusti mene te seljačke, poradi neku čupom svu kosu sa glavi. Seljačina. Ajde. Prasi, sivonjo. Nema ti tako se... Šta? Ne stade, šta? Nećemo sad ovog veđe da ovako nećemo ga ovako. Ne stavimo ovako. Ne možu pa ja znam što hoćeš ti. 7 sati i 32 minuta. Pusti, ajde. Ne, nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš. Jedi govna. Zbog? Ovo da jedeš govna. Pa nemoj to, stvarno bez vezi. Ne, kuram ti se, nikada neću. E, hoćemo. E, nećemo. E, probat ćemo. E, ne, naravno da nećemo. E, hoćemo. E, nećemo. E, da. To je bolest, meni je to bolest. Meni ne. Da, bolest. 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 12.07. Interesuješ mu život. Idem za ošan, s tobom idem. Ima ovdje novih djevojaka, masu koje je, treba sve da se ispoštuju ljubavu. Ti si ispoštovana maksimalno. E, nemoj se ljutiš. Ali vidiš ti koliko je i dobrih djevojaka ima za neke veze po dva. Fedeć, gledaj sad, slušaj sad ovo. Nije da nema ovdje dobrih djevojaka. A naprimjer, tebe smo, ti si za vezu djevojka, nisi za kombinaciju. Dva mjeseca smo bili zajedno, imala si jednu vezu korektno na dva mjeseca. Ođe djevojaka, ko će da ispoštuje tu po dva mjeseca? Ko čekaju red? Dva mjeseca ti, dva mjeseca svaka. Ima to, razumiješ, dvije, tri djevojke po dva mjeseca, ove ostale računam po 10 dana. I eto, tako do kraja, da ako doguramo, čisto da nam vrijeme prođe, šalim se. Znaš što je što bi ti rekla? O, ti ne znaš što bi ti rekla. Kao bi mi to Pričaj mi malo. Šta se to dešava između Milice i tebe? Pa, u suštini, ne dešava se mnogo toga. Eto, izogađalo se to što se izogađalo tamo kad je bila ta igra istine u nedjelju. Te neke stvari, ja sam posle toga imao taj neki razgovor s njom, da eto, da se ne dešava, da me ne dovodi više u tu situaciju, da moram da se svađam tu sa muškarcima, da nalazi raspravu s muškarcima, malo je onako drska, postala bezobrazna prema nekim učesnicima, ali to je okej, samo dok ne ulazi u svađe sa njima. Da ima taj stav sa nekim učesnicima, ajde, koje ne voli, ne podnosi i kako se zove, koje ne prijaju, ali da ne pretjeruje u tome, da ne ide predaleko. I da neke stvari ne radi kad nisam ja tu, naprimjer, da ne ulazi u svađe, u rasprave, da joj to nije potrebno. Malo je drža, malo priča, neobavezno ne razmišlja, jezik je brži od pameti, neke nepotrebne stvari. A ti misliš da je otišla predaleko? Pa, mislim, ta situacija sa Sandijem i to što se dogodilo, ta rasprava i to, znaš, u svađi, predaleko, ona uđe lagano u tuču s muškarcem.
to mi je za žensko malo predaleko. 12 i 16. Šta ti zapravo misliš o tom čuvenom trouglu? Dejan, Dalila i car. Drvo, mislim da se Dalila zanijela. Mislim da nije razmišljala o svemu što je čeka sa carom. Ne zna ona da će car da je uguši i više nego Dejan. E, ne znam kako je Dejan gušio. Dalila je došla s pričom da je bilo haos i katastrofa u njenom životu prije ovoga koji je nastao ovdje u zadruzi. Da je bio haos, da je bilo ugušena, neke okove je spominjala da je to bio haos. Tako ga ona predstavlja, prvo ga je predstavljala u nekom pozitivnom svjetlu, sad govori o nekim drugim stvarima, da je to gušilo, da je tu bila nesrećna. Kako se zove, kako kaže ona, sad sam slobodna, u stvari je u odnosu sa carem. Ne zna ona koliko ona nije slobodna i koliko neće biti slobodna i koliko će ovaj reality da bude između njih dvoje haos. 12 sati i 23 minuta. Meni je samo žao Mensura jer mi je drag, zato što će proći isto kao u trećoj sezoni. Izaći će polupan, potrošit će novac, izgubit će novac i sve ostalo. 12 sati i 33 minuta. Sandra Rešić mi je opasno ide na ovu stvar. Toliko me nervira i iritira ta žena. Takva je glumica, takav je folirant, toliko mi je omražena da nemam reči da vam kažem. Budaletina najobičnija. Ima svakakvi ljudi, Miljana. Šta ti uradila? Ništa mi nije uradila, radila mi u prethodnoj zadruzi. Sad mi je toliko odvrata, s jednim dupetom bi sedela na dve stolice i sve je u redu. Šizofrenija mozga, kako si, to mi nije jasno. Nikad mi neće biti jasno. Za godinu dana. Podržava Dejana, razume i opravdava Dalilu. 13.00. Razumeš, ne mora da bude loša sa mnom da bi te stvari radila. Češ neko jesti krilo? Jelje. Kapiram. Zinula je mesa, izvoli, brate. Nije mi nima taj dečko da se ja nerviram. Ja sam pula, a? Ima prava proba. Pa samo pijenog može da ga proba. Daj mi. Trezan je ne bi pogledao. Ne bi pogledao, kamo li nešto više. 13 sati i 32 minuta. Znaš što je meni problem? Po tebe. Na kudno to. Što će verovatno biti prvo? Što mi nikad neće što će istinu. Kako se god osjećala? Apsolutno ti pričam istinu. To je tvoj problem što ti tripuješ. No, ne. Pa dobro, to je tvoje mišljenje onda. Ne samo pričaš mi zakriti nešto nego... Ja ne želim da ti uopšte... da te ubeđujem u nešto. Ne trudim se ti promeni mišljenje dok ga ti sam ne promeniš. Kao što i meni neko ne može promeni mišljenje dok ja to ne odlučim sama. Nisam ja neko, valjda. Generalno ti pričam. Niko ne može mi promeni mišljenje dok ja sama ne odlučim da promeni mišljenje. Kao, zato znam sebe, zato se neću truditi i tebi da menjam mišljenje dok se ti sam ne uveriš u to. Ako misliš da te konstantno lažem za neke, za to osjećanje, da nikad neću da iskažem i slično. To je tvoja stvar. Ja šta trebam da radim, ne razumem. 13.50. Miljana, otkud to kad su važili Dalila i Dejan za tako skladan par? Da se odjednom kao da ne poznaju. Drvenice nisu važili. To je samo lažan sjaj. To je samo predstavljanje u Zadruzi 3 i u Zadruzi 2 i u Zadruzi 4 na početku bilo. Ja sam odmah videla da im je nikakav odnos, da nemaju strasti, da u krevetu leže kao baba i deda, ali ona to trebala da reši pre godinu, dve, kada je to prvi put osetila. Jer niko ne zaslužuje ni jedno biće na ovom svetu da ga neko zavlači. A isto su postavila ono što sam ja govorila kod Darka na intervjuu, da verovatno ona njemu predstavlja kao igru sa carem, da bi on bio opušten i kako su gledoci govorili lagan, a da u stvari tako prekriva svoju zaljubljenost, što je juče i priznala Dejanu kada je Dejan pitao da li si bila iskrena prethodnih mjesec dana prema meni. Tako da je to sve došlo na svoje.
i jednostavno njihov brak, kao što sam i rekla, je iz inata porodici, iz inata Aleksandri i Davidu. Jer čim su se posvađali, raskinuli Aleksandra i David, Dalila i Dejan su postali u najboljim mogućim odnosima sa njom. Fake. Eto tako. Tako da, jednostavno nisu važili, ali isto tako ne opravdavam ovo što se dogodilo ovde. Moglo je to i napolju da se završi. I da jednostavno, sigurna sam da je Filip Car okidač svega, jer da njega nije u realitiju, ne bi se tako prebrzo izdešavale neke stvari i zapravo sada gledam upravo staru Dalilu, a gledat ćemo tu još mnogo faza gde će gledoci, s obzirom da sam ja bila tamo negde s njom, gde uopšte nije onakva kakvom se predstavlja ovde. Evo, već je počela i sa alkoholom i sa svim i svačim, tako da mi se uopšte ne dopada. Mislim, ne dopada ko sam ja da se meni dopada ili ne dopada nešto. Ali jednostavno sve ovo bilo lažni sjaj, brak i foliranje i nad porodicama, ljudima i Aleksandri i Davidu. 14:14. Ejane, sada kada pogledaš celokupnu situaciju, šta kažeš na sve što se izdogađalo? Nemam pojma. U šoku sam i dalje sam u nekom šoku. U šoku sam, ne mogu da verujem da se sve to dešava tako brzo, tako nekako jednostavno sa njene strane, bez trunke griže savesti i bez trunke neke emocije. Prema meni sve to tako nekako brzo ide, da ne mogu da shvatim šta se dešava, a onda sad kad mi je malo lakše, kad vratim film, koliko sam ja u stvari sebe namučio zbog toga što nekog uopšte ne interesuje kako se ja osjećam, bude mi malo čudno, samo me o sebe ono zapitam. Ali opet, šta ću, bio je period taj koji sam morao proći. Nadam se da će mi biti svaki put sve lakše i lakše, ali opet ostaje mi taj neki osjećaj loš u grudima kad vidim šta se dešava, šta može biti i još večeras klipovi. I kad sumiram utiske, ne znam, sve mi je čudno. Ono, i dalje mislim da je neki san da će me neko da me trgne iz sna da kaže, ej, alo, znaš ono, probudi se. Jer nekako nisam navikao da to ona može da uradi, da se to tako dešava hladnokrvno i jednostavno, da sve propada. Ali šta ću, shvatim da nije do mene, ja sam pokušao koliko sam mogao, eto, ovih meseci, nešto dana, ali džabe, ne vredi i to je to. Mislim, ako je srećan, neko uživa u tome, ja sam tu pa sam tu, neću ni da se svađam, ni da je ponižavam, niti da govorim bilo što ružno, niti nešto da pokušam sad da ja tu uvredim zbog nekih svojih osjećanja. Mislim da nema potrebe za to. Pokušat ću da ispoštujem u svakom smislu u kom bude mogao. Nema tu budućnosti. Mislim, krenulo je od sinoć, eto, videlo se. Ja ne znam šta se dešava tamo u izolaciji i kako to oni, da li se mire, ne mire, ne interesuje me. Ali je krenulo nešto gde ona je ljubomorna, njoj sve smeta. I on, vidim, koliko vidim, takav je. Tako da ili će biti jedno i drugo zaključani u lancima, ili će to pući. Moje mišljenje. Nema tu sreće. Pitaću te još jednu stvar za kraj. Dejane, šta bi se dogodilo ukoliko bi Dalila jednog dana došla da traži tvoj oproštaj? Of, evo pojela. Yes. Nemam pojma, ne znam stvarno. Ne znam, to je teško je pitanje. Volim je sve to nešto što smo mi izgradili, za šta se ja borim. Ne želim ni da izgubim, a ne želim ni da izgubim sebe jer više nemam poverenja u nju. Ne znam, volim ja nju kad vidim. Mene ono čim zagrli, ja sve zaboravim, sve me prođe. Takav sam nekako. Imaš li ti želju da se trudiš i da ponovo osvojiš Dalilu? Imam, znaš kako, imam želju, ali što sam i pričao ovde s ljudima, to je moja želja.
da vratim nekog ko će biti nesrećan pored mene, stvarno ne bi bilo u redu sa moje strane, bilo bi sebično i ružno, s obzirom da je njena sreća neka druga strana. Moja želja kao moja želja je da mi budemo zajedno. Mislim, ajde, ovo što se desilo, to me negde razara. Možda bi me to sastavilo negde posle mjesec, dva, tri, pa bi ja njoj nešto rekao ili udario neku kontru. Ne znam šta bi mi se desilo u glavi. Želja je uvek tu neka, ali remete određene stvari. Ali da je volim, volim je. Da bi sve... Ne znam stvarno. Želim da se borim, ali nemam sad za šta. Ja sam se borio, eto. I ono kad sam bio polio, aj napravio sam taj neki paketić, sad kad je bila prodavnica, kupio sam joj cigare, labelo i ne znam šta. Mislim, to je neki, aj malo neki, čisto da dam znak pažnje, da vidi da sam tu. A onda vidim da mi ignoriše, pa kad dođem da pričam, bude toliko odbojna i onda pokušam da shvatim to, aj kao možda je sramota da priča sa mnom, a što bi je bilo sramota da priča sa mnom ako je nije sramota da radi neke stvari pred kamerama. I onda samog sebe hvatam u nekim tim stvarima gdje počinjem stvarno da ludim, gdje mi uopšte nije dobro. 14 sati i 52 minuta. Jako postavljam sam situaciju u svojoj glavi. Znaš, ja uvek razmišljam, znaš, onako što bi ja za to i glavam govore. Znaš, krenete da se grlite, ljubite, mazite i setiš se kako samo je tako flash, isto. Da. Znači, to su mučne. Ja kažem, meni je muka, meni se poreći kad bi se. Ja to ne bih mogao. To možda bude takav mač sa dve oštrice, druže, da ti kažeš da jedno za dva mjeseca te spuca, da ti se vrati taj fleš i druže, da napraviš još veći haos nego što sad. Da, vidi. Ali, ja sam, opet kažem, ja zavisi jedan... do koje ona granice bude išla i da li je bilo seksi ili bilo seksi, ili nemam pojma, razumeš. Sad ispada sve, sad nekako opet hvatam sebe da ja, ona radi nešto, a ja trčim i ispravljam njenu grešku. A šta s tobom? Da. Kapiraš da sam ja sad... u ćošku. Ono, igram žmurke, ono, žmurim i pa kao koga prvog pujpik. Da, pljunem. 15 i 29. Stefan me nešto opasno zva na zub, ne znam zašto. Nije mi jasno. Žao mu da je. Da. Žao mu. On je ljubomoran na vazduh. Mislim, okej, okay, ja sam na neke određene stvari, ali ne možeš biti ljubomoran na što pričam sa nekim. To mi ne ide u glavu nikako. 16.05. Naravno da mi je neprijatno bilo, naravno da sam rekla ne da smeta mojoj sreći, nego jednostavno neprijatne situacije i to je to. Smatram da sam, da imam neke te ljudskosti u sebi. Ali iskreno, Ivana, posle svih silnih izlaganja, posle svega što se izdešavalo, posle toga što kažu da živim dvostruki život, ja sam se eto odlučila da živim taj jedan život, dvostruki mi uopšte nije potreban, zato što se dvostrukim smatralo to što ja odem da razgovaram sa njim kad mu je teško, kao živiš dvostruki život. A ne, pa ko bi ti to zamerio? Pa, mislim, to je ljudski problem. Pa dobro, eto, zamjerali su mi neki. Ne, nije, to je Milan rekao, zato što se jedno dešavalo izolacije, kad se dođe u kuću druga situacija. Nije. A drugo, ako ti drugo priča? Ne, ja ništa nisam drugo pričala i ništa se u izolaciji nije dešavalo do ponedeljka. Znači, to sam rekla ovdje i to je tako, osim što smo pričali, što ste imali priliku da vidite, dobro, još neki klipovi nisu bili pušteni kad je počinjao taj odnos. I ono što je Filip rekao, mene nije dotakao, znači nisam dozvolila da mi spusti ruku na rame, ni da me poljubi, ni bilo šta, dok se nije desio ponedeljak. 16 i 24. Ja ponavljam 100. put, ja zaista nemam ništa protiv Darlinog izbora, njen izbor ništa nije sporno, djevojka bira sebi život svoj. Samo Dejanu zamjena stvari. Ne treba Deniša da brine o njenom putu. Ali to je Mićo jače od mene i... Ma, ja bi bio loša kada ne bi razmišljao. Znači, ispada to licimeno, žena te izdala ovdje, znači, da kažem on prvo, nije izdala te, i ti sada brineš, imaš šta djede. Nek jede da prosiš gobla, volite jeste u realnosti tako. Ali ispada da foliraš, kaj. Ja sam rekao da me ne interesuje šta ispada. Ispada, znaš, gleda, znači, ti sad na mene spustaš sa gleda, ja kažem, pa dobro, nije dobro, mate. Različiti smo, možda stvarno je to, brine on. Znači, ja sam ga slušala, on stvarno se pita, jer jela, vidi kako je smršala. On treba da se posveti samo sebi, svoj životu, svojoj izgradnji neke nove priče, emociji, svoje samo sebi. 16 i 31.
Ja sam vidio kod Dejana ono što sam vidio i kod sebe 1000 puta. Šta? Da mijenja svoje izlaganje i svoje mišljenje vrlo brzo. Da kaže u ovom momentu... Jel mu veruješ da on stvarno ne zna šta priča zbog cele situacije ili planski to radi? Pa ne, nego kako se situacija odvija i kako u kojem momentu se šta izdešava, tako dečko to protumači i tako u momentu kaže jučer da ga ne zanima, da je stavio tako, u momentu mu je... Ali to je za mene normalno. To, evo, ja iskreno kažem, neke stvari kod njega mi nisu normalne, neki stavovi mi nisu normalne. Neprirodno mi je bilo jučer kad sam pomislio u svojoj glavi, Bože, pa ovaj čovjek se odrekao rođenog brata i rođene majke. Radi nekih stvari gdje je mislio da griješe prema njemu i da nisu prema njemu ispravni. Jel misliš da je to zbog Dalile? Mnogo se spekulisalo da se zbog nje odrekao. Kako, Marko? Pa nije se odrekao, posvađali su se. Oni su se mene odrekli. Kad se nekog odrekne, što je trajno, zauvek. Dobro, ali Marko, nemaju kontakt. Ne, ja jako dobro. Ja jako dobro rezonujem. Gruba reč odrekao. Mene ja jako dobro rezonujem. On je rekao u radiju, ona je rekla druga strana. Možda si u pravu nego ja. On je došao u radiju i rekao za svoju familiju druga strana. Tako da, vidim, momak je rekao i da nije s njom, ja se u tu kuću nikad neću vratiti. Ja preko tih stvari nikad neću preći. Ja ovo, ja ono. Znači, ne odreko, nego on je u svojoj glavi zakopao svoju familiju. 16:57. Ja samo volim kad ti neke stvari razumiješ, kad si konkretna i kažeš neke stvari tako i tako. Ja, meni bi se gadilo da ti ustaneš i pljuješ po njemu. Ili po bilo kome, ja ne kažem da to radiš ili da si radila, nego bi mi se gadilo da vidim to. Ja opet nikad neću pljuvati po njemu. Bog ne da žena ništa da joj se kaže. Ne možeš joj ništa reći, ne možeš ništa dodat, ne mogu ja, ne može niko. Aj vodi sama, aj ti samo. Evo, ja od ovog momenta više neću razgovarati ni s tobom sa strane u nijednoj situaciji ni za stolo. Aj ti sve. Aj ti i Mašu i Slavu i sve, i ti pričaj, postavljaj pitanje i odgovaraj i donosi sudove i sve. Pa ti se može nešto reći? Ja nikad skočila, ja nikad. 100 puta ti. 100 puta u nekim situacijama se popušala direktno na njega. Sa nekim svojim odgovorima. Ja vidi ovo, ono, koji sa mnom? Jel ti ne da to? Ne možeš nikog saslušat, ne možeš ništa čut. Sve krivo tumačiš, gledaš i svoje prizme. Luđačke, te ne slušaš, nego jedno slovo ne čuješ da ti paše. Ja te razumijem, ili sam ja sličan. Ajde, pa ali ja sam sličan, ali ja kažem da sličan sam. Evo, ide ona. Ti sunce, uvijek s kretenima posla imam. S kretenima? Tu je život. Dođem lijepo da kažem nešto i razgovaram. Ona ovako. Viš kako vređaš, opet isto radiš. Sinoć, izvinjavaš, sad opet isto radiš. Te sunac, ništa ne mogu reći. Sunce te s kretenima, uvijek imaš posla. Ništa ne mogu reći što mrzim takve ljude. Evo, ja nisam kreten s kojim što mrzim takve ljude. 17:05. Denis, ti si u svom životu vratno trpila mobinga i mobinga. Kako nisi naučila da kroz taj mobing da budeš malo blaža i razdraženija i finija i ljubaznija, nego ti si pojam bahatosti i arogancije. Za takve budalete neko si preživa, ti da bude prijaznija. Pa da, problem je taj što sad ti bi budaletina od prvog... Ne dolazi u obzir, Slušaj, problem je taj što sad ti bi bio budaletina od prvog dana kad ti ništa nisam uradio. Ja sam tebi već bio sljačan kad smo čekali WC, pa šta zatvaraš dasku kad si ti svakako sljačan, kakvu tu kulturu imaš. Ti si počeo od prvog dana da me drkaš, ja ti ništa nisam rekao. Pa tako onda... radiš ovako, šta da ti kažem drugo? Ne, ja sam ti samo rekao šta zatvaraš dasku, ja sam ti rekao jebiga, ja sam tako naučio valjda iz neke kulture da zatvaram dasku za sobom ako sam bio na WC. Pa vidjeli smo kako si kultura prema devojkama, sve si kultura. Pa ti nisi devojka, ti si bila muško. Ti si muško bilo, zato ti kažem ti kao tranza si u ima toliko mobinga i ne znam ti nije što kako... Ja kako, sam tranza, kako, da, hvala. Jesi, jesi. Ti, pa, veći dobro, muškarac pa, nego vidi, ti. Vidi, ti si veći muškarac od odijel pola kuće muški. Da, jesam. Pa da, jesam. Ali nije toliko i problem muškarcima, nego ja kajem, ti si katastrofa. Ej, ti si katastrofa. Samo ti kažem, puno ako si već imala toliko mobinga u svom životu, ako si već imala toliko mobinga, kako pa nisi naučila? Pa šta ti znaš šta sam imala pa jesi, ja u životu? Pa jesi, brate, pa jesi, šta brate. Šta ti znaš pa jesi, šta sam imala jesi, ja u životu? Jesi, jesi. Šta ti znaš šta sam imala ja u životu? Šta ti znaš? Ja ti kažem da jesi. Pa verovatno znaš, pošto ja ti... si čitao moje intervjue. Ne, ja i ne znam ko znaš, si ti. Znaš. Ja ljude kapiram. Ti si žešće negdje povrijeđena u duši, ali onda se to drugačije radi. 17:17. Jasno je da ne voliš slabiće kao što je Dejan.
što cmizdri, udara se, a nijednom nije banuo kao muž u izolaciju i pošteno vam jm, što se ljubite i vaćarite u istoj, nego priča okolo kako je on lagan. Da li ti je jasno da je car muškarčina sa kojom nećeš baš moći kao sa Dejan? Ja sam se oduzela kad je bilo napolje ovdje situacija kad je Dejan vratio burmu i kad se obratio caru i kad je car njemu rekao samo nemoj da mi prilaziš, ono, drži rastojanje i to. Ja sam se tu ukopala, nisam znala šta da radim, zato što vrlo dobro znam kakav je Dejan u nekim situacijama kad eksplodira i kad pukne, pogotovo Filip isto, to je moglo i da se vidi ovdje na početku, do duše Dejanove te ispade nismo imali priliku da vidimo nad drugim ljudima, samo nad namještajem. Tako da, što je odlično. Što je i odlično, naravno, ja nikad ne bi u životu voljela da dođe, ne daj Bože, do fizičkog obračuna između njih dvojice, jer ja stvarno ne znam kako bi se postavila u toj situaciji. Naravno da ne bih voljela da je ušao u izolaciju i zatekao takav prizor. To što je bilo kao pokrivanje po glavi, da, pokrivali smo se po glavi iz razloga što smo smatrali da i ako izađe taj klip, da to ne bude da se vidi, ne znam, svaki taj neki detalj, da li poljupca, da li zagrljaja, dodira ili bilo čega drugog. Međutim, kako dani prolaze, jednostavno ne možeš da se suzdržiš u tim nekim situacijama i prestaneš da razmišljaš da na trenutak i gdje si, šta si, tek posle ti se probudi svijest da si opet u realitiju, da ti ona kamera visi nad glavom. 17 sati i 43 minuta. Alo, vidi ovo. Kuća, slušaj. Uradili pozidu, podigli. Razumem ja tebe sve. Brate, pa neću ja da kažem sad da bi ja vam... Kak' je on veze sa Šepkom ima? Brate, tu mi je kuća, tu smo... Koja kuća, 3 godine ste živeli tamo dok se gradio? Nema veze, napravljene. Pa nema veze. 150 ljudi živi, kupilo ove Allegra, znaš, a koji... Ti bi u osadsko dete, graš... Šta me bolilo, ja ću završiti ono što treba da se završi i to je to. Ta kuća neće propasti nikad zato što je to neka moja uspomena. Kao što ne bi dao ni ne znam šta da se... Ne. Evo, ja imam ideju, Miki, da li se slažeš? Da, na primjer, ne žive ni on i ona tamo, a da otvore hram ljubavi Dejana. Galila se zove, kao muzej. I da dolaze da ovi posjetitelji da se naplaćuje ulaz. Fanovi da dolaze i plaćaju ulaz i oni dele karte. A šta misliš ovo? Daj, te prebutalerine. 17:44. Ja sam tebi rekla šta ću ja da uradim kad izađem odavde. Ja i tad kad sam izašla iz realitija krenula sam od nule. I bez nisi? Auta i bez ičega, dobro, jer moj otac je mene oduzeo sve. A dobro, evo, što nisi mangup, što se nisi ustala i rekla, je li to zemljište bilo tvojeg oca? Jeste. Što nisi rekla, eto, ja prepuštam nek Dejan to dogovara sa mojim ocem. Pa jesam rekla to. Ti si retardiran, ti se nikad nećeš izlečiti. Ne želiš ništa od toga. Retardiran si. Ne želiš ništa od toga. Šta pripada tebi, nek uzme tvoj otac, tvoja obitelj, šta pripada Dejanu, Dejan i završena priča. Ti si retardiran. Ne treba tebi ništa od toga. Ja ustala to rekla, ne treba mi ništa. Ja ustala rekla, nisam neko... Ajmo napraviti krug malo da se ispusti. Evo, neću ja pravim krug. Ja ustala rekla, nisam materialista, ne zanima me, ne razmišljam o tim stvarima. Moj otac njega voli, on će sa mojim ocem da vidi šta će i kako će. Ako će to da završava, nek završava. 17:45. Debil, bre. Oni danas sve radi i priča što smo misli da se njoj to sviđa. On se njoj gadi time što više priča, tako. Zato što deluje bolesno, nije normalan. Meni ga žao, majke mi rođene, ja bi mu sad opalio jedno 3 šamara. Ja se bojim njega. Ja se bojim njegovog razmišljanja. I znaš šta mi je? Kažu, mi smo naše probleme rešavali ispod pokrivača, mi smo imali to u reality i ovo. Znači, tebi žao što ti više nisi reality igrač. Kao mi smo ušli kao reality tmar tu da pucamo. Ne, bre, samo peru svoj loš odnos. Peru svoj loš odnos. Druže, ona ovdje izgovara, David, ono što je rekao da je ona bila zaljubljena njega. Ona to izgovara ovdje, a napolju. Meni šalju i taguju me na klipove. Ona kaže da je to laž. Meni šalju klipove gdje David ulazi, a ona 5 puta dok je on ulazio pita njega jel ti se ja sviđam, ajde reci jel ti se ja sviđam. I on kaže ne sviđaš mi se, ti sviđa mi se druga devojka. Kaže koja je Aleksandra Subotić, ova skače na Aleksandru svašta. 18:05. Sinoć si rekao da prema Tari ne osjećaš ništa. Da. Znači li to onda da ti ni malo ne bi smetalo ako bi ona ušla u vezu sa Dinom? Pa da, ja sam to rekao. Možda zvuči čudno, ali ne bi mi smetalo, iskreno. Mislim, ako nekome nešto treba da smeta, to ja sam se izjasnio da ja nemam niti kakvo osjećanja, niti... Ja sam nekako taj odnos i celu tu zadrugu 3 kao da sam
potisnuo iz svesti, iz mozga i nekako kao da je bilo u nekom snu, nekom prošlom životu. Dobro, ali interesantno što je Dino tvoj prijatelj ovdje. Pa jeste, da. I sad, da, iako ti to želiš da potisneš da je to kao bio neki san, to se desilo. Ali, okej, ali druže se. Ali, ako, vidi. Opet si je to bio što deo da si bio sedam i učin. Jeste, jeste, a slušaj ovako, nas dvojica... Tiše, ljudi. Najiskrajniji sam, nas dvojica se ovdje družimo od početka. Ona ulazi, znači, nakon nekog izvesnog perioda, kreće se muva s njim. Ako ja njima ne smetam u tom odnosu, tek meni ne smeta to, šta će oni da rade, to, meni, iskreno, ne radi mi ništa tu, niti mi kulja kad ih vidim da pričaju, niti bilo šta. Ja bi iskreno bio i rekao bi, smetam ili ne. Mislim da bi mu smetalo u trenucima da se, kad se zaljubi u Taru, smetao bi mu, mate, ja svakako slažem, pomislio bi na takve stvari. 18 i 14. S kim se prepucao? Sa Stefanom. Raspravljao. Koji je problem? Kaže meni, šta si sad uradila? Kaže, Dalila, reko, molim, šta si sad uradila u ovoj situaciji? Reko, šta sam uradila? Pa, komentarišeš? Reko, da, komentariš. Aha, nešto sam ja u svojoj glavi, kao. A ja nešto ti, reko, u svojoj glavi. A, mislim, šta sam uradila? Ustao preko me. Sto puta govorim, jedno, ti drugo. Pita me čovjek, ne mogu da ne odgovorim. Prestani. Šta ti ima pitat? Pa pitaj njega šta mi ima pitat. Šta ti imaš pitat non stop, Dalilu? Pitaj njega. Što ne kažeš na kontama? Što je? Pa pitala sam šta, ne razumijem. Kaže, šta si uradila sad? Šta sam uradila? Pa komentarišeš, pa ja reku komentarišeš. Aha, nešto sam ja u svojoj glavi kao. Ne znam šta je pomislio da sam uradila ovdje. I ti kao, nešto. Pa ja reku nešto si u svojoj glavi. Zdravo. Ne kažem odjebi. Da, bilo ko ti non stop. U takvim situacijama i tvoje komentira i šta bilo, šta što kažeš, šta se smeša, što priči, odjebi zdravo. Jo, ja ne smijem ovdje više ništa. Dobro, pa ja ću isto pa će ti smetati. A šta ćeš ti? Šta ćeš ti? A s kim ćeš ti? Ajde. Isto. S kim ćeš ti? A isto. Šta, s kim? Ko mi god doba će tako i razgovarati, pričati, ulaziti u priče i u raspravu. Ulaziš u priče, samo tebi ne dobacuju. Dobro. Samo tebi ne dobacuju. Dobro. Da, meni dobacuju, tebi ne. Tebi niko ništa ne dobacuje kad pričaš. I prolazu, i ovo, i ono, da, i ti se nasmiješ, i popušaš cigaru, ne. I duvaš dim, i ovo, i ono. Nemoj ti misli da ja ne vidim neke stvari. Kao i sinoć s njom, što sam vidjela situaciju. Nemoj da vidim stvari koje mi smetaju, izdravo. 18 i 44. Zašto postoji konflikt između Tere i Marijane? Samo sekund, zato što je Mateja rekao... Samo malo pre! Zato što je Mateja rekao da je imao seksualne odnose sa Marijanom u karantinu. Misliš da je on to rekao? A u stvari, izvinjavam se, on to nije rekao. Ja to nisam. A šta ste rekao? Pa je li bio odnos? Ne, to je bila priča, ja sam to rekao. A je li bilo nešto? Ne, ništa nije bilo. Ja sam to nema da... Da se priča, pa nije bilo nikog. Nema pojma. Evo to odnek. Jednog učestnika ovde koji je rekao kao da je to sanjao. Mene je nastala ta priča, tako da... Ivana, ani tebe... Meni je prečeno ne, ja nikome to nisam rekla, niti imam šta da kažem. Manite me te priče. 19.07. Ne, rekao je kad je budio imao potrebu da će to da uradi. On je ostao da su ga nagovorili njegovi prijatelji da kaže da ga ne bi provlačili kroz glupost. Da ja tebe objasnim jednu stvar. Objasni. Imaš određenje ljudi koji te ne vole, to je ti jasno. Ja to znam. Stani malo ga, znaš. I moraju biti malo fleksibilni. Ako ćeš rat, imat ćeš sad svi ljudi, nismo znači da će govoriti. Ljudi koji te ne vole. I šta god kažeš, nima ne odgovara. Čim neko smeta kako ti priča, znači ja sam te sve dalje. Ali, u suštini ti imaš problem sa Dalinom. Da. To je suština vaših problema. I on, ti što ona mnogo namazana, pa njega koristi kako hoće. Ja sam čuo sad rekao. Ne, ja sam čuo rekao. Ustani, nisi ti nijedno dino, ti si već tri puta. Znači, izvini se, desetino, izvini, pogriješio sam, nije to moj manir, ono, izvini se i prekini sam njegov kontakt. I ti prekini sam njegov kontakt, biće svoj. Ja sam prekinula kontakt. On je juče došao mene opet da maltretira. A ti čim kažeš, malo pustiš i kažeš, da onda nije potrčko, ću odmah isto u momentu da ne guraš u tu priču. I daj ću zapravo da kaže svašta. Znači, ja ti govorim realno. Mićo, ona mene sve vreme naziva... Ona tebe nek naziva, nemoj ti nju budi ti... Ne, znači, ja nju nisam ni nazivala. Znači, ja te pokušam... Evo, ona opet tu sad rekla sam ja. Ne, ti si rekla, okej, okay, ti...
A šta je ona? Ona je kao šta je ona? Šta je ona? Pa ja, ja, a to govori. Ali ne trebaš ti govoriti. Ali gledaj, i ona neće ostala. Narod zna gdje smo mi rođeni sve. Znači, zamisli, ja tebi sad kažem, ti si filmska diva. Znači, već vam sam ja budaletina. Ili kako što je stvari? Nemoj ti, znači, nego sad upam. Čapričko, ne pravdaj se za drugarima. Miću, ja se ne pravdam, ne može me naziva spodobom i tako nekim stvarima, ja sam ti to pa rekla. Pa i ti njoj reca, nemoj, ali guraš. Rekla sam ali, joj guraš, ono meče, ali gledaj, sad kad je bio, sad je bilo pitanje tebe i Saleta. I tu staješ i kažeš, on je da nije podržava, automatski je guraš ponovu priču. Ali pitali su me šta je problem, ja mislim nije da je to problem. Ne, problem je zajedno sa autog tebe prije mjesec i pol dana, kad je bio prema tebi kao prema divi. I kad ga odbila, postoje takav. E to ti kaže. 19 sati i 22 minuta. Matija, nije suvo posteljina, ostavila sam u pubu, do kraja mi se će biti suvo, pa ću ovaj ostati kao prvi suvo. Wow, Viki, možeš ima staž. Viki, Viki. Bala bi ja način. Nema mi jama staž. Ti imaš masažu. E, oni gluži. Dvadeset dva nula nula. Ne znam. Što kaže Miki, kao da nije znao. Da. Da neko skoči u boze. Može se čuti. Hvala mi, Đorđe. Sad ću da mi kaže sve svašta. Pucam mi glava, prate za visoka. Glava će mi na pola pukla. Povratit ću. Ne znam čemu ove reakcije. Mislim, ja ga neću uvrijediti sigurno. Ale ja jedan jedini put kad sam utio, me reću uvredu i svašta ružno. Je bilo ono kad je Janušu govorio ono kroz vladina na mraciju. 22 i 12. Išla čak na sebe. Ok, vidjeli ste ljubav koja se desila Dalili i Caru i dešavanja iz izolacije, da kažemo, jedan deo. Deja, ne možeš da pričaš? Ne mogu. Jel si ovo očekivao? Deja! Polako, imaš. Miri se, Dejane! Neće. Držaj. Jednu ruku. Miri se, Dejane! Drži ga tako. Beš, izvedi me napolje. Izvedi me napolje. Beš, beš, di izvedi mi ispred. Polako, Dejane! Beš. Hajde da se vrate svi za sto ovog trenutka. Dejane. Ja sam Dejan. Što ti bre? Ajde šta ti? Ajde idi. Ajde idi. Dejan. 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 Dejane! Još tamo! Dobre. Nek' olazi glavu, neka. I nek' se razboli. Nema veze.
Dejane, ajde molim te izađi. Dobro. Aj molim te. Dobro, nek oladi glavu, oladio je glavu, sad će da izađe polako. Znači ćutite. Ajde. Nek se razboli, neće da umreti. Pusti ga, nek oladi glavu. Ajde, da da mi ruku. Ajde izađi. Ajde. Ajde sti. Ajde, pap, donesi ti ja stvari, ajde molim. Ajde, pap. Neću, idemo u emisiju. Neš tako, dekaj. Ne možeš tako da... Ajde, ajde, ajde. Polako, polako, sandi mi želim. Ja kući plačem. Šta ovako svaki dan da... Neće, ma joj. Još jednom, samo još jednom. Ja ovo da vidim, ja idem napolje. Šta sam ja ovdje? 22:25 Rekao si malo pre, odgovorit ću ti Milane na pitanja. Evo ja te samo pitam, šta je to tebe sad ovdje najviše? Sve ovo što moram da gledam. Ovo od vraštine. S kim sam ja živeo ovo? Ko je to s kim sam ja živeo? Evo ne mogu, Boga mi. Dene, ja znam da ti je teško i... Nema veze, ali neću ni opet ni uvrijediti ni ništa, neka je sreća, neka je živa i zdrava. Ali ovo si se očekivao? Nisam ovoliko očekivao. Ovako ne. Ne. Fuj. Odvratno. Ne mogu, Milan, izdržim, Boga mi. Ne mogu da udahne vazduh. Hoću razgovor s produkcijom, to je... Ne mogu da izdržim, nije mi dobro. Spopio sad malo vode. Dejane, ti si tek sad postao svesan da si izgubio. Sad sam tek postao svesan, staju u stanju da uradi. Nisam mogao da shvatim to u svojoj glavi nikako, jer mi nije išlo. Imam osjećaj kao da ja nekoga uzimam i nožem koljenje. A nije mi dobro, kako će mi biti dobro, Zola. Doživio sam već par tih situacija. Odem onda s njom tamo, zaboravim na sve. Razumiješ, na sve. Onda dođem ovdje u ovu surovu realnost, kužiš. Osjećam se kao neki zločinac, kao da ubijam ljudi. Osjećam se kao da koljem ljude, čovječ. 23:05 Šta ćeš mi gledati? Ha? Šta da me gledaš, Kiku? Šta je? Ne mogu više ovo matora da to... Au, brate, ja znam, znala si ti da će biti ovako, brate, mjeli. Ali jedino ono što sam ti ja rekla iz mog iskustva i što ti kažem kao drug, kao prijatelj tvoj, a znaš koliko te razumem i koliko sam uz tebe, samo da se suzdržiš... od tih nekih stvari da imaš razumevanje u smislu kad se vratite u kuću. Treba će mu vreme. Ali ti jednostavno krenula si svojim putem, tako se hoćeš i rekla si sama, ali ono što možeš u ovom trenutku jeste da nikako tu stvar ne pomešaš. Mislim, toliko si, a i ti si svesna toga, ti si meni sama rekla, nema šta ja tebi da kažem. Kapiraš zbog poštovanja, mislim poštovanja, glupo sad kažem poštovanja, ali eto, kapiraš što ću ti kažem? Ovako ovdje ste, znaš, onako izolovani i sve i nemate dodira i to, razumiješ? 23:12 Ja ne mogu, ja sam se zaljubila. Ja znam da se zaljubila, ali opet ti, razumiješ, moraš da razumiješ. Mislim, ja ne mogu biti sve. I njegova reakcija. Nema šta, pa nemaš ti kome. Ne mogu. Što bi to radila? Što bi to radila? 23:21 Mislim na tebe. Gle, misli ti na sebe, bolje bi ti bilo. Aj, stil, pa, malo. Lako ćemo mi sa mnom. Pa ne, sam ništa. Sve, ponovi trojka, razmišljaj. Pa, to jes. To jes, neće sigurno. To bi mi najžalije. Znam.
Hvala, ja sam govorio. Danima, ja. Vidim sad ovo. Danima, kako ću tebi to kažem? Ne znam, Danima, hoću to da ti kažem, ali ne znam. Nisam te čuliš? Danima, kažem, hoću to da ti kažem. Pazi se da si trojka. Sve mi izgleda tako. Neću ti srce ne pravi. Ja neću. 23:48. Mene veza, znači veza, klinačka veza, boli dan danas kao što me boli pre godinu po dana. Kako tebi da bude posle braka? 1000 puta gore. Pa teška situacija. Ti Taru poznaješ? Da. Poznajem, nije se možda lepo izrazila, ona je pametna devojka, možda nema kako samo iskustva. Pa rekla da ja kao nisam možda pametna za tako neke stvari, ne, nego nemaš samo iskustva, inače si ti pametna i znaš neke stvari da skapiraš i da znaš u kakvim trenucima i se nalaziš i kako da se ponašaš. Verujem da nije prebolela i dalje Mateju, kao što možemo da vidimo ovdje, provode 24 sata zajedno, vidimo kako je njeno ponašanje. Sa njene strane, naravno. Sa Matejne opet ne vidim to što sam nekada video u trojici, tu ljubav kao što su imali, nažalost. Ali dobar prema njoj. Ali jako dobar, da. Neverovatno kako se slažu, posle svega što su prošli, posle svih tih uvreda ili ne znam ja šta, kako kažu, zakopali su te ratne sekire i nastavili su dalje, što je meni jako drago i voleo bi da tako i ostane. Naravno bi voleo da sutra bude nešto više ako to treba da se desi, ali ako ne treba, najbolje ovako za njih dvoje. Tako da. Ponoć i 27 minuta. Kako tišina posle klipa, evo, a meni ovako začutali svi. Ja prolazim, ja ne smijem da odim u WC, ovako me gledaju. Znaš kako sam se osjetila, kao ono da su me izabrali za streljanje, znaš. Pa tako sam se osjetila, kakav muk, kao da je umro neko. Da sam sahrana. Ponoć i 28 minuta. Nima ovdje jedina p***a. Sve ostale su p***a. Vidi, možete, pogledaju facu bolest. Ona i gruje ima da nastoje da budu u vezi i bit će ozbiljna stvar. Veruj mi, kad vidim ove snimke i ovako Dejana, znači meni nije dobro. Ja... Ubila sam se. Ne, posle ovoga što gledam. On je baš slow down lik. Ali vidi, vi ne znate, on ovdje je totalno druga osoba za crnim stolom. A znači... Jeste, ali možeš malo da imaš... Malo je, a? Malo je ekstremnije, a? Pa ne, nego ovdje... A dobro da mi to ne vidimo. Ne ovdje nema mimike ni jedne, ne znam da ste primetili da... Nema. Ništa. Rekao bi čovjek, ništa mu ne smeta. Ništa, ali... Totalno drugačije. Ponoć i 40 minuta. Ti sebe ne vidiš svoje ponašanje, samo gledaš druge. Gledaš kako se drugi ponaša. Pa čekaj, malo je... Vidiš li sebe ponekad? Vidim. Vidiš i svoju drskost, bezobrazluk, to ne vidiš unikad. Ali zato sve vidiš, meni sve. Vidim, ja nijem. Meni si izdrkao, sam došao do WC-a i što sam zaboravio da uzmem stvari za tuširanje. Ti meni praviš halabuku ujutro. Pa boli me k***o. Ovaj odnos koji Mesur svaki put kad ustano ovdje predstavlja kao odličnim i svaki put brani sve što uradi Milica. Ovdje ste sad vidjeli, ovo je samo deo što ćete vidjeti možda i večeras sve kompletno. Ali kad prođem, ja čujem, Jarko, šta su ove mensu stalno dele, a ne da se me... Ja sad vidim da njemu nije lako. Jer se ja nikad ne vidim da ona to tako njemu kao, ja kažu šta su ove... Marko, ponovi sad šta si rekao ovdje za stolu. Hoću. Milane, ja sam i malo pre pričao. Normalno, vidim da je dečko normalan sad. Evo, ja sam ti rekao sam kod izolacije kad pa smo pričali. Pa zašto šta se dere, a u stvari... Miki je meni rekao, nešto smo prošli, prošlo je valjda mensur ili vežbao, nemam pojma. I Miki je meni rekao kao... Išao sad nju gurka da se opusti kao sve u redu, a ništa nije u redu. Vidi. Veza presmeša, ona njegov, devojka ga uništava, govori mu da puši k... Da. Igra se s njim, vređa ga najstrašnije. On je opominje, treba se kupa da promeni gačice. Neću da ulazim, upadam nikom u riječ, saslušat ću sve pa ću reći. Miki i ja smo sedeli kod tamo, kod rehaba. Da li je Mensur vežbao nešto i Miki je nešto pomenuo. Upravo ovo što je sad rekao. Šta se on stalo viče na nju? Daj, stani, okej. Ne ispadaš. Lako, čekaj malo da kažem. Ja postaneš. I malo piše!
E, sad hoću da kažem. Mesur gine za nju. Da, i to je pošteno s njegove strane. Ja nikad, ja uvek gledam šta mu je bok te, šta se dere. A ne vidim ovo. Prvi put vidim ovo. Ovo je tek početak, Miki, vi niste ništa videli. Ali ako znaš da ti je dečko temperamentan, da tako reaguje, i onda ona napravi da mi svi možda pomislimo, vidi ovog Mesura, šta se dere, ovaj ko ludak. A on u stvari iznerviran tim stvarima kod nje i onda ispadne on čovjek ludak, razumeš? A u stvari, tako bi većina nas možda i reagovala. 1:19 Evo, ja sam zbatalio s pričom. Ti sad ustaneš? Nemoj da mi pričaš šta ću da radim. Ja neću da komentariš ono što je naš odnos, komentarišću sebe. Sebe? Da. A dobro, što nisiš naš odnos? Nema potrebu da komentarišem naš odnos. Ne kapiram zašto. Zato što mi je dosta više da sam najgora i da sam... A niko nije rekao da si najgora! A svi su rekli da sam najgora i to je nije to, najgora sam i kraj! Alo! Uopšte me ne zanima više ništa, ja nikom nikad neću ni da odgovaram. Brate, mili, majku mu... 1:59 Ja da dovodim sebe u situaciju ovako, stvarno mi nije potrebno iskreno. Nisi ti ništa kriv, nema to, to veze s tobom. Ali generalno mi je bolje kad sam sama, prosto je tako. Lakše mi je tako, razumeš, a vi vaše veze koje nemaju nikakve veze s vezom, pa lako tako je. Viki, ali ne molim te ne dopusti da jedna tako naprima... Ma ne radi se o njoj! Bilo kakav odnos između tebe i mene sad. Nema, mi prvo nemamo nikakav odnos. Pa dobro, drugarski, šta god, ako nazoviš kako god ćeš. Zašto? Iskreno, Milane, za mene su oni od onog trenutka vazduh i nebitno su mi skroz. Ja nemam komentar na njihove reči. Od kog trenutka kada si došla i sedela pored Viki? Od onog trenutka kada se desila ona svađa gde je meno, ona dovela me do situacije da se ja izblamiram. Meni to nije potrebno. Za mene su oni vazduh, stvarno, niti gledam šta rade, niti ih primećujem. Nebitni su mi skroz i tako će biti do kraja. Evo, ja ću iskreno reći, ja dok ona nije ušla i dok nije bilo frizera, nisam znala ko je ova devojka. Naravno, pre ulaska ja sam znala mjesec i pol dana da ću ući i potpisali sva što nešto normalno, da su mi same informacije stizale i sve ostalo, kao i za sebe. Samo što sam ja sebe, njih sve preduhitila što sam rekla, to bolje ja da kažem nego da se sad to čuje ili pitanje i tako dalje. Ja ne kažem da i ne osuđujem bilo šta što se dešava, što je ona radila i tako dalje. Nego samo hoću da uporedim situaciju da ne može neko da kaže koje drži mikrofon, a posle ga drži nešto. Znači, nemoj da pričaš nešto ako nisi neke stvari, nemoj bolja. Da pričaš. Lafo, a vama je pa okej, okay, nemoj da priča neko ko nije bolje. Takva laž, to je takva laž. Ja to nisam čula, nisam više sam bila. Znači, napolje postoje video snimci i sve. Moj band može da se javi, sve može da bude demantovano. Pa ja se band ti dobro, aj Viki, to su tvoje priče, pa nisu to moje priče, mi jako dobro znaš ti si ti bilo ovdje si bila, bavim sa to. 2:23 Mina ozbiljan scout. Postala ozbiljan scout i pjevačica. Čuo sam pjesmu Vrbaški. Vrbaški. Ti si čuo na žurci pjesmu, Miki? Miki? Da se probiješ! Znači, neću se svađati, jo. Pa moguće da te povredi. Kako, šta, gdje, s kim, šta? Ej, nemoj plaka, molim. Pero bio to. Molim te, nemoj plaka. Prosti, ljubavi, nikad ne smuči. Onda Pero, onda neka prosti, ljubavi. Ljubavi. Ovo je tako da me zoveš, molim te, pusti me na miru. Znaš kako je ružno kad ti tako... Pusti me! Šalim se. Pusti me! Znaš koliko te volim. Zanima me, niko živi na ovom svijetu. Punim ti svoju majku moju. Znaš kako mene povredi isto kad ti kažeš neke stvari namjerno. Koji danas, koji večeras. Pa kad ja idem nešto reći, onda se rastužiš. Ja ću se znati, Bog te ne boli me. Šta ćeš da radi? Pošto sam sebi ovo sve dopustila. Korice! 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 Neću. Korice! Neću, šta radiš?
Šta radiš, ej, na glavi ti ovo. Šalim se, ženo Božja, jesi luda. Jel ti kažeš neke stvari? Ivo sam upropastila zbog tebe! Stani! Pa stani, čovječe, ej! Pa joj, Dalila, ej! Ej, skloni se. E, otićemo zajedno. Jel hoćeš što? Skloni se od mene, ne interesuje me šta ćeš da radiš. Ja ću napraviti za jedan minut da idemo. Ne interesuje me šta ćeš da radiš. Skloni se. Nikad više neću reći tako. Skloni se, ne zanima me. Nikad neću više reći. Skloni se. Nećeš ni ti raditi ono što meni smeta, ja neću više ni jednom. Sve što ti... Ma što ja radim? Što radim ja? Što radim ja? Što radim, pitam te? Što radim? Ej, očupat ćeš mi obraz. Vidi da bila njemu smiješna. Ej, pa nikako mi neće biti smiješna, žena mi rasteže obraz. I gleda me s tim očima smiješnim. 2:30. Što treba ja tebi da odgovorim, ne razumem? Zašto ti ne pričaš sa mnom? To hoću da kažem. Ne možeš da mi se okreneš i da mi se izdrkaš, a ne znam razlog koji je. Razumeš o čemu ti pričam? Razlog, čovjek te ostavi, brate, na sat vremena i ti povileniš. Što sam ja radila? Pa što sam radila? Ništa, što sam radila? Stojala sam, gdje si me ostavio kad sjetiš? Stojala sam ispred, ogledala cijelo večer, igrala sama sa sobom. Okej, ja nisam dolazio uopšte. Dolazio si 3 puta i? Pa dobro, pusti mi, idem da se kupam, brate. Ne razumem. Oni su zajedno. Definitivno, oni su zajedno. To nije sad za... Ja ovo pričam. Da, oni su zajedno. Da, ja onakve scene nisam imao. I, ako će... Daj, Sandra, nemoj da... Đedović, ovako ovo. Ovako. Ovako ovo, početak neki. Tebe i čekam. Sandra, se za... Nemoj da se za... Oni su ovdje već... Kad je ušao u vezu, oni... 15 dana, Milane, ovo ide ka... Kao onome što sam već rekao, ali ova, eto, vidjet ćemo neka vrijeme. Pokaže, Milane. 2:59. U subotu si teo da se distanciraš, ovo snima utorak, je li tako? Da, kažem, teo sam u subotu da prekinemo zadatak. Dobro, nisimo pravi. Pričao sam s nekim ovdje koji je iskusnik, koji mi je rekao da to ne radim, da ni ne dobije svako zadatak i tako dalje. Ovaj, ja poštujem taj zadatak. Naravno, i dalje. Naravno, problem je što je počelo da mi prije druženje s njom, tamo negdje od ponedjeljka. Ja to... Kako? Od ponedjeljka popodne. Ne znam koliko sad, stvarno, od prilike, kažem. Dobro, Miki, ajde. Čekajte, ljudi, pa priča čovjek iskreno. Dobro, pusti ga da kaže. Ako mogu da kažem. Da. Počelo da mi prije. To što se tiče konkretno, pošto im da dosta njih postavlja pitanja za utorak, za žurku, ja vidi se da sam iz ljubomorstva. Zašto? Što? Zato što, mislim iz ljubomorstva, znacima navoda. Zato što sam ja rekao da idem do kuće, to jest idemo, ono, neću više rekao dosta. Ne znam koji je prokomentarist kao bio pijan, ono, jedno pivo sam popio, nije ni bilo ni para, ni piva, zato sam i otišao iskreno. Najgore, uspavate to jedno. 3:12. Nadam se da je to gotovo, da više nema šta da ti iznenadi. Ma nema šta. Nema, gotovo, kraj priče. Ovo me je danas, brate, ja krećeš dalje betoniralo. Dobro, krećeš dalje kružu. Kreće. Ajde u p***u, ba. Razumeš? Kreni dalje u p***u. Vido si, gotovo, kraj, čao, zdravo. Ma da, ovo me sad... Druže, da si ti neki invalid, da si ti neki... Ja bih razumeo da si ti neki invalid to, pa si našao eto ženu koja te gleda, pa ne možeš bez nje, ko će tebe, ja do... Ko ono provodadije, znaš ono pa kad... Druže, kao mali, ti dečko nisi normalan. Ja gledam, prvo, lep si, mlad. Dobro, Miki, znam ja šta ti, ja razumijem svakog... Ja razumijem svakog ko šta kaže, ali ja... Tako se ja osjećam, nije svakom... Ne znam ja kako bi reagovao, razumeš? Pa... Ali druže, ideš nego dalje, možeš naći lepšu i... Kad najdeš šta je tu ženka, ne znam. 3:18. Neće proći, neće, nemoj niko da mi govori da će bilo šta proći. Neće proći, nikada mi neće ovo proći. A proći će, kako ne, evo, 2 mjeseca si izdržala sada. Kao 2 godine, veruj mi. Da nikom ovdje loše nisam pomislila ni jednom trenutku. Nikom se za sve sam bila ovdje. Pa ko te misli loše? Ne, molim me, dobro si pevala, si dobila si nagradu, to radiš, šta, to voliš. Ne, ništa od toga. Pa šta hoćeš da radiš? Nemam ništa više od toga, Sandi. Pa budi pozitivna. Sandi, kako da bude pozitivna? Nemam ništa. Nemam. 3:25. Ja ti izgledam kao dobro. Pa što? Ništa.
useren tu život, sve uradim zbog njega i on kao meni krene tu da spominje, kao da me provocira na nekim, nema veze, spominji ti, razumeš, a nemoj da me ponite, za mene ponižavanje, da ti kao pjevaš nečije pjesme, spominješ ljude, čekaš ulaske, kao nešto, znači ono, baš ono maksimalno ponižavanje, maksimalno. 3:34. Boli me dupe, šta ćeš ti misliti? Boli me zaista dupe, šta ćeš ti misliti? Kako je? Da, šta god poželiš, šta god. Vidjet ćemo kad vidim kakva će situacija. Evo, čuli ste i vidjeli, nije ništa tako kao što predstavlja Aleksa ovdje za stolom, a ovdje ćemo sad prvo da podignemo, da se ostanemo na prvi deo priče, da podignemo Sandu Rešić. Sandra, koja je to tajna? Šta god da je u pitanju, nadam se da će mater da mi kaže, ako kažem, ne mislim ja na to, ako ne znam to ili ako znam nešto skroz levo, ona je pričala ne znam o čemu. Treba mi vremena, ne znam šta se dešava, ne znam ni da li sam na ovu stranu, ni na... A šta ti rekla? Priči šta si malo pre rekla, nemoj da lažeš sad tu. Ustani, reci odmah. Neću pričati. Onda neće. Neću, nek priča, nek priča šta je rekla malo pre. Jovana, ja pričam ispod pokrivača što smo pričali. Dobro, ajde. Da ne znam ni da li sam ovamo, ni da li sam tamo, da imam emociju, ali nije ta vrsta emocije da bi... Koju ona očekuje ili... Pa, da. I negdje, mislim da ju ne mogu pružiti ono... Marko, sad ljudi, govorim, smirite se. Sad govorim da mislim da ju ne mogu pružiti što ona zaslužuje ili jednostavno treba vremena. Ako ostavim tog vremena još, sve će teže njoj biti. Ja sam nju izgubila i ovako i kao prijatelja i kao možda potencijalnu ljubavnu vezu. 5:24. Moje fino, tako govoriš mene. Šta je tvoje fino? Ču ti nabrojiti sve što je bilo fino. Ne, sad me ne zanima. Pa ni ne treba da te zanima. Pre sat vremena... Dobar, ja sam seljačina. Molim te, skloni sa seljačina. Ja jesam. Ulaziš mi u garderobe prije toga, znaš da se presločim. Ej, kako ne znaš iza što si prije toga? Ne znam, ne registrujem te. Od momenta kad uvredi... Marko je sad čekao, ti si ušao, ej. Od momenta kad si me uvredila, te ne registrujem. A to nije, od tebe uvreda da si ograničio jer ne smutaš šta je problem. Ne može da mi uopšte tako razgovaraš sa mnom. Ne dozvoljava ti. A jeli, a kako ti možeš da razgovaraš sa mnom? Kako ti želiš? Kako sam razgovarao s tobom? Pa to je problem što ti ne znaš. Kako? Evo ne znam.